Ima Tolstoj jednu priču o Bućaru. On je izgubio ženu, ostao mu je sinčić koji kad je počeo da mu pomaže u radionici i tako dalje, umro je. On je počeo da očajava. Počeo je da se ljuti na Boga. Došao mu jedan prijatelj i njemu kaže: nemoj da preispituješ Božje odluke. Ako je Bog uzeo tvog sina, a tebe ostavio, znači da je to bolje. Mi svojim razumom ne možemo da shvatimo Božji promisao. Kaže: a ti si očajan zato što želiš da živiš radi svoga zadovoljstva. A kaže mu Martin Obućar: radi čega se živi? On kaže: živi se radi Boga. Ako budeš počeo da živiš radi Boga, nećeš biti uznemiren i živjećeš na jedan ispunjen način. I on počinje tako da živi. I uglavnom on zaspi i čuje: Martine, posjetit ću te. On se probudi, koja, nema niko. Tako je bilo realno to što je on čuo. Stran dok je radio te cipele i čizme, gledao kroz prozor, hoće li Bog doći. I vidi tu jednog starog čoveka koji je siromašan i čisti sneg. Pozove ga na čaj, oni su pili čaj, tražeći opet Gospoda, gledajući kroz prozor. On vidi jednu ženu, oskudno obučenu, i drži bebicu. On ih pozove unutra, daju neku odeću i tako dalje. I na kraju vidi jednu baku, jednog derana, ona nosi neki teret jabuke i on priđe i ukrade joj jabuku. I ona ga uhvati za ruku. Obućar izađe i kaže: nemoj ga osuđivati. I oprašta mu, a mali kaže: bako, ja ću vam poneti. I čuje glas onaj isti: o Martine, jesi me prepoznao? U tom trenutku on vidi ovog starog čistača snega i kaže: to sam bio ja. A onda vidi majku sa bebom, kaže: i to sam bio ja. Na kraju baka i ovo dete, kaže: i to sam bio ja. Ali je poenta da odnos prema Gospodu Bogu automatski podrazumeva i odnos prema nama samima i prema drugim ljudima.